Ava, Molim. kako si? Super. Naspavano, ja volim svoj mir, nego slušaj me, oni ne vjeruju, a ja vjerujem da se nalazi slatka zmijica, jer ja zmiju obožavam, ali mi treba mala pomoć, jel? Neozbiljno shvaćaju. Možeš samo na neki mali trag uputit? Ava, Da. veliki brat vam je dovoljno rekao. Ava, kakva je atmosfera bila sinoć na žurci? Ma ne znam iskreno da ti kažem šta bi da ti... Mislim, izbor pjesama, samo niste moju pjesmu pustili, pa baš malo da se čuje. Bilo je okej, ja imam taj svoj krug ljudi s kojima mi je super, s kojima mogu pričat, pijemo, mogu popit kavu, ne znam, u 5, 6, 7, 8, zanimljivo mi je. Ništa, neću ti sad ja govoriti, nisam ovdje došla se ulizivat da je bilo sjajno. Bilo je solidno, solidna neka 3. A što se tiče spavanja, bilo mi je super, ja sam sama spavala i odvojila sam se i tako ću, mislim, svaku večer napraviti, jer to je jedini način da se bar malo naspavam i da krenem dalje, jer od sad moram jako puno misliti na sebe i čuvat se, zato što nježna sam i krka sam i osjećajna, a uz to znam biti borbena, tako da bi bilo dobro kad bi sad ta moja borbenost, hrabrost, kad bi to sad prevagnilo. Zato te i pitan u vezi zmije. Ali bile su odabir pjesama, sve je bilo, niko se nije svađao, meni je to najvažnije, ali više me od tih svađao, Tako da sve je bilo solidno, ali ja ti ne volim to kad kažem solidno, ali ja nikad nisam volila neku tu sredinu, zlatnu sredinu, nego ili nek bude sve fijasko ili neka bude do jaja vrhova, tako da ne znam šta ti kažem, ništa specijalno se nije dogodilo. Ava, Da. kakav je odnos između Maje Nikolić i Vendi? Ja ti to, njihov odnos uopće me apsolutno ne zanima. Ja imam svoje mišljenje i o Vendi i o Maji Nikolić i ne možem, ja nisam ona kukavica koja neko može nametniti mišljenje da ja kao ovca idem. Ja kako kažem, toga se držim, stojim iza svojih riječi, pa ne trpe se, to se vidi, a sad kako će se one, kako će jedna drugoj, da li će se ponašati kada su, ne znam, 2 duha ili će se one prepirat, to je na njima. Koja jača psihički, vidit ćemo, ali stvarno imam toliko zapletena sam i sama u svoje misli, tako da jedva sebe održavam na životu, na kapaljke, tako da ja bih voljela da se niko ne svađa, meni nije ovdje poanta ni da sam ja tu, ni da se svađa, ni da vrijeđa, ni da se ljubi, ni da se zaljubljivan, nisam zbog toga došla, nego da eto, čisto da vidim kako je u zatvorenome biti sa toliko različitih karaktera. Ava, Molim. kakav je tvoj odnos sa Željkom? A majko mamila, pa to je, moj odnos sa Željkom je sjajan. Mi smo si super prijatelji i cijenim njegovu iskrenost, hrabrost od prvog dana kad mi je neke stvari kazao, iako mi žene teško priznamo, ali treba neko da ti bude zaštitnik, da se zaštitnički ponaša prema tebi u kući. Već sam rekla da mi je kao brat ili ja sredinica kojega nema, ni naravno da je moj odnos sa Željkom bolji nego sa Žarkom, jer smo si bliži. A sad ne bih htjela sebi opet skakat, ni stavljati si 1000 zmija u usta, pa sad govoriti ovo i ono, jer svaki put kad nekoga pohvali, nakon 5 dana se razočaram. I onda ću stvarno reći, majko moja mila, daj mi da si sama pucan u čelo.
sve, mislim, odnos nam je, sretna sam što je takva jedna, mogu sam reći hvala što postoji i sretna sam što je jedna takva osoba u ovoj kući, bar za mene i naravno i za ostale, je tu baš u trenutku kad meni treba pomoć, nježnost, zagrljaj, zezancija, šala, pa čak i kod njega. I kad kaže neku prostu riječ, to ne izgleda toliko prosto zato što se zna da je on je jako pozitivna osoba i širi te signaliće sretne i pozitivne. A zašto si se onda odvojila da spavaš u drugoj sobi? Pa zato što ne spavam već 10-12 dana i prvo je bio kombi pa ovo i zato što mi treba mir i super mi je jer ja imam neke svoje rituale, ja se pomolim prije spavanja, volim malo promeditirati, malo biti sama jer ovdje ne možeš to nekim ljudima, svi imamo različite stilove objasniti, meni je najbolje da ja odem i da sama spavana i trebam. Previše toga u tako kratkom vremenu dogodilo, izdešavalo, različiti ljudi, ja tako kakva jesam, sa svojim, sa 1000 mana i ne znam, ne znam, kom vrlinom, o tome neću, tako da mi paše mi to i mislim da je on počeo, kad sam rekla da ako će spavat, da samo da bude miran, da se mora naspavat, i to ako cijeli njeg je otišao u drugu sobu i stvarno sam ubila oko nekih, ne znam, 3, 4, 2 sata, ali u svojim mislima i onako kako sam ja navikla. Ava, kakav je tvoj odnos sa Urošem? Nikakav. Moj odnos s njim je nikakav. Moj odnos s njim je nikakav. Neću sad ulazit da stvarno nikakav. Zašto? Pa zato što je takav, nije se ništa pomaklo sa mrtve točke, takav odnos je već 5 dana. Nije to nikakva vijest da bi sad trebala biti na naslovnicama cijele zemaljske kugle i svemira. Takav je, ne zbog nije mojom krivicom, možda nije ni njegovom, ne znam ko je tu, ja stvarno svaku situaciju kad god može koristi da nešto kaže, da nešto spusti. Ne znam, ja stvarno priznam da bi volila da smo u boljem odnosu, ali ne mogu ja protiv toga ako je tako sudbina zacrtala. Ja sam ti jučer kad sam nominirala rekla da neću njega nominirati zato što bez obzira na našu svađu ja nisam tu ni tačar ni ništa, ja radim sve onako kako mi srce kaže. Tako da imala sam da sam njega, nema šanse. Jer ja ne mogu nakon 8 kako tako lijepih dana, 4 ružna, pa nije, to ti je, neke stvari se ne mogu tek tako lako izbrisat gumicom, bar kod mene. Ako imam prijateljicu i ako mi napravi, ne znam, ako se posvađamo, pa neću 20 godina prijateljstva baciti zbog nepričanja 10-15 dana. Takva sam, imam neke svoje, ne znam, ja ne kažem da to valja. Vjerojatno i to ne valja. Naš odnos je stvarno, ne znam. Ava, da. A šta misliš, ko će biti nominovana? Pa ja. Zašto to misliš? Zato što to znam i zato što imam takav instinkt i meni možda kažem, jesam najmlađe, možda sam nekad pustim suzu i radosnicu i sve, ali što se tiče instinkta i svega, 80% nažalost, voljela bi da imam tu neku intuiciju. Ne kažem da ću biti samo ja, ali mislim da ću ja biti jedna od nominiranih. Ava, Molim. Kakav je odnos između Uroša i Soraje? Pa ne znam, ja to više toliko
niti ne primjećujem, zato što svaki je tu našao nekog sebi, Žarko, Cindy, ne znam, sad Slavko Dragutin, dobro, Soraja, Uroš i to, ne znam šta bi ti kazala. Nisam ja tu da ja gledam tuđe odnose, niti dobro se slažu, meni je zbog toga drago i mislim, ne znam šta mene, ne zanima mene kakav je odnos ni između Vendi ni Maje, bitan mi je kakav je moj i Vendin odnos, tako me ne zanima kakav je njihov, neka oni budu najbolji na svijetu, ali ne mogu reći da mene tangira kao da smo dva, ne znam, ono, najveća i najljuća špijuna na tajnom zadatku i koja se ono baš ne trpe. A kakav je tvoj odnos sa Sorajom? Moj odnos sa Sorajom? Normalan. Ništa previše, ništa premalo. Ako treba pomoć tu sam, ako ona je meni u nekoliko navrata, nismo si najbolje prijateljice, pričamo. Ne može se to, kad ja ti volim da je odnos ili je to je ili nije, razumiš? Normalna cura, sve okej, ali to da me nije nominirala, sigurna sam da je, tako da, ako si na to ciljao. Zašto misliš da te je nominovala? Pa zato što mislim. A ja to je samo moje mišljenje, mislim. Ali ne iz nekog da nema ona ništa protiv mene. Ja mislim tako, ali stvarno mislim da sam okej prema svima. Naravno prema zaslugama, prema nekome bolja, prema nekome, neću reći lošija, nego no communication, okej? Hello baby. Tako da, samo misli, ne moraš nekoga, tako da. U redu, Ana. Sada možeš da napustiš ispovedonicu. Je li izgledam umorno, ne? Izgledaš odlično. Hvala.